Ljubovija. Ljupka opština smeštena u Podrinju na ušću reke Ljuboviđe u Drinu je brdsko-planinsko područje koje krije zaista neverovatno inspirativne poljoprivredne i životne priče. Kada smo nedavno želeli da posetimo neki kraj naše zemlje koji objedinjuje sve to, znali smo gde ćemo. I čim smo stigli u Ljuboviju, bili smo sigurni da smo na pravom mestu. A zahvaljujući porodici Petrović, našim prvim domaćinima, odmah smo se osetili kao kod svoje kuće. A te kada smo čuli sa kojim elanom se bave poljoprivredom, obuzela nas je posebna sreća. Mi se bavimo pčelarstvom već 20 godina. Moj tata je nabavio prve košnice 2003. godine od jednog prijatelja iz sela pored tri i tako je to krenulo. Iskreno, bilo je tu dosta godina, 10 godina smo se vrteli tu oko 30 društava, dok nisam ja, iskren da budem, porastao tek možda prva, druga godina srednje škole, sam počeo da se interesujem i tako smo i krenuli da širimo, jer i tata je zaposlen i završio sam poljoprivredni fakultet, vratio se u Ljuboviju, zasnovao porodicu i krenulo je ka tom širenju i sad trenutno imamo negde oko 250 društava. Kako je broj društava rastao, priča je postajala sve ozbiljnija. Zato je seleće pčelarenje jedina prava opcija za njih. Seleći smo pčelari, imamo kamion, imamo džipa sa prikolicom, selimo na sve paše, znači prvo ide uljana repica, pa prvi bagrem, pa drugi bagrem ovde kod nas, vidite nije još izlistao. Zatim dolazi naravno vrcanje, pa se oba na lipu, tu idemo na Frušku goru i na kraju Vojvodina suncokret. U zadnjih, mogu reći, 7-8 godina jedini način, zato što sve su teže godine, sušne su godine i onda desi se naravno da se u dva meseca ispada kiša i to obično bude april, maj i jun, kada pčelama treba ta glavna paša, odnosno glavna paša je pik u pčelarstvu, je naravno bagremova paša. I tad već godinama se dešava loše vreme, kiša i imamo problem već godinama. I onda samim tim što selimo, pokrivamo veći vremenski period što se tiče mogućnosti da pčele unesu nektar, odnosno med, u košnicu. Jasno je da naši domaćini čine sve kako bi se postigli dobri rezultati i baš ništa ne prepuštaju slučaju. A s obzirom na činjenicu da je bagrem bio i ostao favorit među ljubiteljima meda, na tu pašu se posebno obraća pažnja. Ovde je bagrem u enormnim količinama i uvek rodi. Samo je problem vreme. Samo je problem vreme. Prvi bagrem obično idemo na obronke cera kod Loznice. Čokešina ili sa druge strane cera, tamo Bojić, Sinošević, malo ka Šapcu. Obično bude od 3-5 do 7 dana ranije nego ovde i onda samim tim imamo više dana paše i veću mogućnost da uspemo da uhvatimo bar nešto ako je loše vreme. Kada je već naš dragi sagovornik pomenuo loše vremenske uslove, ne možemo da ne pomenemo na kakve muke domaće pčelare stavila prošla sezona. Prošla godina je bila pa možda jedna od najgorih što se tiče bagremovog meda. Prošle godine, znači, ceo maj padala kiša, pola aprila i pola juna. Znači, bilo je skoro da bukvalno smo uhvatili samo par dana na ceru i to nas je izvuklo. Mogu vam napraviti neko poređenje. Prošle godine, ja mislim, oko 6-7 kg bio prosek po košnici, a bagrem zna i do 30. Znači, i to je bukvalno bilo na mišiće, baš na mišiće prošle godine. S obzirom na takvu situaciju, kada su zapravo pčelarima vezane ruke i samo mogu u neverici da gledaju u nebo, koji način im onda ostaje da pokušaju da spasu šta se spasiti može, upitali smo Nikolu. Sticajem okolnosti već godinama radimo prodaju na malo i to je, mislim, trenutno jedini način da se uspe u pčelarstvu, jer zadnje tri godine je loša cena, loš je otkup, onda
problematika je, ne znam, pojavljuju se neke klase medova, pa svašta nešto, a kad je bilo dobro, onda je sve išlo. Tako da mi godinama prodajemo med na malo, imamo neki svoj lični brend, imamo prostorije za pakovanje registrovane na moje gazdinstvo i prodajemo najviše Beograd, Novi Sad i Smederevo. I baš kao po pravilu, i u tim mestima, ali i u svim drugim sredinama, najviše se i dalje traži Bagremov med. Zašto? Nekako je on je najviše, da kažem, prilagodljiv organizmu ili najviše odgovara svakom organizmu. Dešava se, ljudi imaju problem sa želucem i onda imaju problem sa lipovim medom koji je jako težak, sa livatskim medom. Jednostavno ne mogu da vare, to imaju problem zbog velikog sadržaja polena, dok bagrem je i prednost bagrema, on je znači monoflorni, znači kad bagrem cveta, obično ništa drugo ne dešava se u prirodi da cveta, donosi samo bagrem. Ja opet kažem da je najviše organski med, jer bilo koji drugi med uvek ima nekih drugih primesa i da li to bilo 2, 3, 5%, ali bagrem je najčistiji. Sada kada znamo zašto se uvek traži tegla više bagremovog meda, red je da saznamo od ovog mladog i ambicioznog momka i šta su prednosti, ali i šta su najveći izazovi ovoga posla. Prednost pčelarstva je ne zavisiš od radne snage. To je prednost, ne zavisiš od dnevnica i prednost pčelarstva je proizvod, odnosno med, koji može da stoji, može da se skladišti, nije kao sa malinom, kao sa kupinom, kao sa povrćem, koje mora ili da se proda ili da se preda nekom dalje u distribuciju. Znači, to je prednost i mi iskreno, znači, zadnje dve godine nismo skoro ništa prodali na veliko, skladištimo med i prodajemo na malo. To je plan za dalje. Najveća mana prodaje na malo je što dolaze pare i odlaze i onda ne zna se tačno zarada, ali svakako sve je zarada i ima matematike i radio sam neke proračune lično za svoje gazdinstvo. Ima matematike, ima i dosta posla i dosta fizikale i dosta neprospavanih noći prilikom se ove pčela, mislim, na primjer, selimo na suncokret u Novom Miloševu, imamo u jednom smjeru 280 km. To je sa kamionom koji je 40 godina star, sa džipom isto koji je 20 godina star i onda to traje i obično usput nekad mora da se malo prespava, odspava, pa na mišiće se vraćamo kući. Onako krvav je posao, ali vremenom sam i zavoleo taj posao. Kako sam krenuo uz ćala, onako zavoleo sam ga i iskreno bilo što da se desi, sigurno ne bih prestajao u budućnosti da se bavim pčelarstvom. Znači, bavit ću se time sad u kom obimu ili kako to, pratit ću trendove, pratit ću tržište i to je to. Jedno je sigurno, znanja i volje za radom kod nasmejanih Petrovića ne nedostaje. Zaista sve rade zajedno, od odgoja dece do rada u pčelinjaku i zato sa pravom možemo da kažemo da je pravo zadovoljstvo sarađivati sa takvom porodicom. Ipak ono što može, nažalost, samo na kratko da pokvari njihovu sreću su bolesti koje pogađaju pčelinja društva u poslednje vreme. Mi smo imali 2020. znači u kamionu mi staje 60 košnica, u jesenu, u oktobru smo 54 izgubili. Znači i dalje ne znam šta bih rekao, bio sam i kod profesora na poljoprivrednom fakultetu. Mislim da je tu sprega raznih uticaja i bolesti i iscrpljenosti pčele i varoje, kao krpelja i virusa i bukvalno, znači, da je varoa, pčela bi bila na podnjači, uginula i to je to. Ali sve tretiramo, sve radimo kako treba i desilo se da su bukvalno pčele napustile su košnicu. To nam se prvi put desilo, ali u razgovoru sa kolegama imalo je još slučajeva.
i nešto što sam čitao po internetu, prvi put se javilo pre 10 godina u Americi isto to. Znači, bukvalno nestajanje pčela, tako se vodi i kad god misle da je to je zbog toga, ono, se desi nešto drugo i neobjašnjivo je. Zbog tog iskustva uvek se jedan deo košnica ostavi kod kuće, što bi se reklo za svaki slučaj. A kada smo već pomenuli traumatično iskustvo, moramo da prokomentarišemo i početak ove godine, odnosno izostanak proleća. Pravo iz zime čini se da smo ušli u leto, kada gledamo prirodu koja se odavno probudila i živu na termometru koja je u martu pokazivala skoro 30 podeljak. A sve to neraduje čini se domaće poljoprivrednike. Ja se iskreno plašim toplog marta i februara, jer sve mi vodi ka kišnom aprilu i maju i ne znam, ne volim to. I nema pravila. Dešavalo se da su bile vrhunske godine, da je bagrem kretao 20. 25. aprila, a dešavala se vrhunske godine da je bagrem kretao 15. 20. maja. Znači, pravilo je da nema pravila u pčelarstvu. Iako čini se i u medenom biznisu ima izazova, naši domaćini nikada nisu doveli u pitanje svoj opstanak u ovom poslu i na svom ognjištu. A u prilog tome najviše govori povratak mladog Nikole nakon studija u Beogradu u rodnu Ljuboviju. Prvenstveno jesam i zbog gazdinstva i zbog pčela, ali želeo sam da zasnujem porodicu u manjem mestu. To je bila Ljubovija, moj rodni grad i mislim da je mnogo lepše i bolje za osnovnu, pa čak i srednju školu u manjoj sredini, pa tek onda neki odlazak na fakultet ili za rad ili bilo šta u veći grad. To je neko moje lično iskustvo i mišljenje i supruga se složila sa tim, ona je inače rodom iz Smedereva, vratila se, to je došla je sa mnom zajedno za Ljuboviju, imamo troje dece. Sticam okolnosti, valjda tako to ide samo od sebe. U međuvremenu sam našao i posao u struci, u poljoprivrednoj stručnoj službi, Poljosavet iz Loznice. Radim ovde u Ljuboviji, naravno imam i teren Mali Zvornik, Krupanj i Ljubovija i bavimo se pčelarstvom kao primarnom granom na našem porodičnom gazdinstvu. Izgleda da su se kod dragih Petrovića sve kockice složile i mnogo nam je drago što je tako. Kada i mlađi brat završi poljoprivredni fakultet, stiže još podrške i tek onda sigurni smo neće biti problema za ove divne ljude kojima članovi naše novinarske ekipe od srca žele sve najlepše.